2, 4. Zašto imam 2 lica? Full gas. Full gas. Ajmo ovaj. Ne, full gas. Full gas. A možeš tvoj dupe tu da stane? Jebem ti sunce, ovo izgleda strašno. A, nabili su mu. Čekaj, bolje da uvodiš. I taman da vučnu tu reku. U jezerci. Hoćemo? Sigurno da je trebalo full gas. Idemo full gas. Pritisni Idemo. start. Gdje? Leti! Leti! Krenuli smo na klackalicu. Full gas! Nešto se mrda, sam ne znam šta. Ode nam pod! Ode nam pod! Tako, ja. Marko! Kretenu! Ja ne Idiote! Nisi normalan! Ja nisi normalan! Ubit ću te! Jebate Dani, molim te! Ima stop! Ima stop, stiži stop! Stiži stop! Pičke smo stišli stop. Evo, ovo je strašno, znaš. Nije toliko strašno. Se teraš pred nju kurac, se znaš, jebote full gas! Stani, stani. Hoću da stane, stani više. Ne držite decu. Decu za ruku. Evo, ovako se nisam usrao. Da je par život kaže. Boga mi, i meni srce, kuce srca 300 na sat. Slušaj. To je to. Srca mi kuce. A ti se smeješ, jel? Hoćeš ti da probaš? Ja bi još jedan put dao. Moš! Ali sam ne moraš ti agoniš. Beži! Ognjena, hoćeš sa mnom put? Neće! Pazi, deco. Sada, tata, kako je bila? Bilo je full gas. Ni vidiš. Joj.